U saradnji Saveta za bezbednost saobraćaja i Saveta za poljoprivredu gradske opštine Lazarevac sprovedena je akcija podele rotacionih svetala za poljoprivrednu mehanizaciju. Pored onih brojnih akcija koje inače sprovodimo, brojne mehanizacije, sada ne nabrajam sve priključnih mašina, za pčelare mnogo toga, odlučili smo malo da pomognemo i u vašoj zaštiti na samim regionalnim putevima, da nas vide i da budete viđeni. Prvenstveno ovakva ista akcija će biti sprovedena, izvršili smo nabavku još jedne količine rotacionih svetala, tako da ćemo ponoviti ovu istu akciju za nekih godinu dana. Još jedna jako bitna stvar, već sada se planiraju podsticaji koje treba da sprovedemo u sledećoj godini. Već koliko od sutra u Sekretarijatu za poljoprivredu koji smo dobili, većina vas verovatno i zna, od ove godine, od 2022. imamo Sekretarijat za poljoprivredu, planiraju se novi podsticaji. Naš predlog na osnovu vašeg će biti za sledeću godinu i koji je po meni jako zanimljiv, a to je mašina za preradu poljoprivrednih proizvoda, gde bi mogli da uzimate od ekstrudera za soju preko raznoraznih mlinova za žitarice, da čak i kazane za rakiju. To je bio odličan javni poziv koji smo mi uradili kao pilot program, a sekretarijat će u sledećoj godini da ga ostvari na mnogo većem nivou za mnogo veći iznos sredstava. To je jedna od ideja koji su baš poljoprivrednici dali. Tako da vas molim da nazovete vašu kancelariju za poljoprivredu, jer to je prvenstveno kancelarija za vas, da nazovete i kažete neku ideju, kažete ono šta bi bilo dobro ispraviti u javnom pozivu. Ja znam da je uvek najbolje ispraviti što veći procenat učešća grada, ali to je često nemoguće. Neku novu ideju, kao što su ove mašine za preradu poljoprivrednih proizvoda, šta to nedostaje. Ne znam, pčelari su tražili prikolice za prevoz košnice i to će biti u sledećoj godini najverovatnije uvršteno. Tako da svaka vaša ideja, mi ćemo dalje nju sprovesti i pokušati da to proguramo za sledeću godinu. O značaju upotrebe rotacionih svetala na radnim mašinama održano je i predavanje u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Današnje ovo predavanje organizovali smo u saradnji sa Savetom za poljoprivredu gradske opštine Lazarevac o značaju upotrebe rotacionih svetala na traktorima i radnim mašinama, koje izuzetno koriste u ovom periodu godine, jer se od proleća do jeseni najintenzivnije vrše poljoprivredni radovi i rotaciona svetla, što su zakonska obaveza svih učesnika u saobraćaju koji voze radne mašine i traktore, takođe pomažu da ta vozila budu u saobraćaju vidljivije. Mi smo danas obezbedili predavače iz Agencije za bezbednost saobraćaja koji će držati predavanje svim učesnicima ovde predavanja o značaju i potrebi korišćenja rotacionih svetala i nakon predavanja biće izvršena podela svetala i to svakom koji je predao zahtev po 2 rotaciona svetala. Pored mnogobrojnih akcija koje Savet za poljoprivredu u poslednjih par godina imao, jednostavno dolazi jesen, što kaže ovaj period žetve, naši poljoprivrednici su dosta izloženi javnim putevima, traktorima se kreću po javnim putevima, tako da je u saradnji sa Savetom za bezbednost saobraćaja organizovana akcija podele rotacionih svetala. Samim tim želimo da, pored toga što je u našoj gradskoj opštini u poslednjih par godina došlo mnogo novih traktora, zahvaljujući gradskoj opštini Lazarevac i gradu Beogradu, jednostavno mislimo i na naše poljoprivrednike koji voze staru mehanizaciju, da jednostavno svoj boravak, to jest put od kuće do njive učine bezbednim samim tim što ćemo, što kaže, im podeliti nova rotaciona svetla. Prisutnima se obratio i savjetnik direktora Instituta za bezbednost saobraćaja, koji je izrazio zadovoljstvo povodom saradnje sa gradskom opštinom Lazarevac. Mi smo dobili jedan lep zadatak u okviru naše zajedničke saradnje da održimo jedno kratko predavanje i meni je pripala ta čast i sa velikim zadovoljstvom ću da pričam o tome. Moram da naglasim dobru saradnju i dobre akcije gradske opštine Lazarevac i u prethodnom periodu i evo sada vidimo da sve više i bolje se radi.
po svim pitanjima. Mogu da govorim o ovim delovima koji se odnose na bezbednost u saobraćaju, ne samo vlasnika i vozača poljoprivrednih mašina, nego moram da naglasim da i vi znate da se u vašoj opštini vodi računa i o bezbednosti dece. Imao sam priliku pre nekog vremena da držim predavanje ovde za dečije auto sedišta za roditelje, gde su takođe oni dobili određene poklone. Tako da u tom smislu je veoma važno da svi zajedno kao učesnici u saobraćaju u različitim svojstvima vodimo računa o tome da smo i mi bezbedni, ali bezbedni i naši saputnici i svi ostali. Vi svi osim upotrebe poljoprivrednih mašina i traktora svakako učestvujete i u drugim svojstvima u saobraćaju. Znači u svojstvu vozača, vozite putničke automobile i takođe ste putnici. Vodite računa da uvek budete vezani i vi i svi vaši saputnici. Oni koji su vozači, insistirajte takođe da budu vezani, nemojte pokretati automobil dok se svi ne vežu. Reći vam zašto. Podaci pokazuju i kod nas i u svetu da je 80% onih koji su poginuli na zadnjem sedištu nisu bili vezani. To je jedan podatak. Drugi podatak, preko 50% pojas spašava život usled određene saobraćajne nezgode. To su dovoljni podaci koji su argument za vezivanje pojaseva. Deca, prevoz dece, veoma važan takođe da budu vezani, da budu pravilno prevoženi u dečijim autosedištima i oni koji prevoze decu u autosedištima da ta sedišta pravilno vezuju. 80% njih ne vežu decu pravilno. Naravno, ono što je glavni argument i time ću završiti, iako ima dosta toga, brzina je osnovni uticajni faktor na broj smrtnih ishoda u saobraćaju i takođe broj saobraćajnih nezgoda. Preko 50%. Da ne govorimo o alkoholu i drugim obavezama poštovanja propisa. Zaista, danas ćemo pričati malo detaljnije o korišćenju traktora, bezbednom korišćenju u saobraćaju, ali vas zaista molim da vodite računa i o ovome i u tom smislu zajedno moramo poboljšati bezbednost na putu.